Ovo je 5. epizoda o ljubavi između Lune i Rubija. Prethodne epizode sve možete da pogledate u playlisti videa koja je ispod ovog videa, a ima ih još 4. Ovo je 5. epizoda u kojoj ću vam pričati, nastavak sledi, o pripremi za venčanje sa Rubijem u Indiji. Mi smo došli 5 dana pre venčanja i ono što je važno da se kaže za ovaj video je da su oni meni ofarbali moju kosu plavu i to kanom da bi mi kosa bila tamnija, jer prosto u Indiji ne postoje plave žene i rekli su mi da bi Rubijevi roditelji smatrali da sa mnom nešto nije u redu ako sam ja plavuša, jer tamo ne postoje plave žene, samo tamnu kosu, i tamna kosa je nešto što je njihov zaštitni znak. Indijske žene se uopšte ne šišaju, imaju sve jako duge kose. Tako da su moju kosu prefarbali kanom da bude što tamnija, tako sam znači i otputovala za Indiju. Međutim, kada sam tamo došla, 5 dana pre venčanja, mi smo trebali da se pripremimo za venčanje i dalje su mi farbali kosu da mi znači bude još tamnije, jer kana ne može da prekrije istog momenta i bude onako svetlija boja, da bude što tamnija. Međutim, pre nego što sam upoznala njegove roditelje, također su mi kanom radili ruke, telo, skroz su crtali neke tetovaže koje se peru naravno, ali to su neki crteži, zaštitni crteži za Indiju poznati, jer njihove žene koriste tu kanu za tetovažu. Tako da je u tom smislu su tekle te pripreme i ja sam bila smeštena u jednoj njegove palati, u stvari u jednoj od njegovih palata, jer on je već bio u drugoj palati. I ono što je interesantno, on je svih 8 žena poveo za Indiju, međutim ja uopšte nisam njih srela. One su bile smeštene u drugim palatama, tako da uopšte nama nije dozvoljeno bilo da se vidimo. Vrlo je bilo važno da mene prihvate njegovi roditelji i oni su bili spremni da mene prime. Ja sam bila spremna kao da njih vidim negdje 3. dana od mog dolaska u Indiju i oni su poslali jedan auto, veliki limuzinu za mene. Ja sam obukla neku veliku haljinu, dugačku sari, obukla sam se i bilo mi je strah, iskreno da vam kažem, kako će oni mene da prihvate, jer to je mnogo bilo važno kako će oni mene da prihvate. To su mi rekli, pripremili me, jer trebala sam da budem drugačija, ali ipak da imam nešto što oni vole, a to je da moram da imam najmanje 5 dece. Međutim, ja sam već imala 38 godina tada, mislim, nije mi palo na pamet da razmišljam. I kada sam došla u njihovu palatu, u njihovu kuću, uveli su me tamo, oni su me čekali u jednom dnevnom boravku koji je bio, mislim, kao stadion, nešto ogromne tepisi, na zidovima ogromne slike. Znate, gde god pogledate, bilo je to neko bogatstvo. Stara Indijka, znate kako me je gledala? 5 minuta me je gledala, pre nego što je mi uopšte prišla da se pozdravi. Ja nisam smela da im priđem, ja sam trebala da uđem u sobu, to su mi rekli, da stojim i da čekam dok oni mene, eto, gledaju, odmeravaju, razmišljaju, kao oni osjećaju kako sam ja kao osoba. 5 minuta je to trajalo, od meni trajalo kao večnost, verujte mi, mislim, ne mogu da vam opišem kako sam se osjećala u toj ogromnoj prostoriji gdje njih dvoje sede u nekim kraljevskim kao stolicama, nekim zlatnim stolicama sede. Mislim, to nisam videla u svom životu kako izgleda njihova ta palata, to je jedan opšti užas. Mislim, ogromno je to bilo. I ona kada mi je prišla, ona me je pitala, prvo me je pipnula za ruku, za kosu, to je njoj bilo važno. Međutim, pitala me koliko, mislim, to mi je prevodila, jer ona indijski samo pričala. Prevodila mi je žena koja me je dovela u palatu, kao koliko dece ja planiram da imam. Ja sam rekla da kao, razmislila sam šta treba da kažem, ono, pa u trenutku kao nemam plan, vidjet ćemo, htjela sam da kažem nešto diplomatski, neodređeno, razumete. Međutim, taj odgovor nju nije zadovoljio, pa je htjela da zna tačno
broj i ovako mi je pokazivala da joj pokažem rukom broj koliko ja planiram dece da rodim. I ja stvarno to nisam mogla da kažem. Prvo, ja Rubija uopšte ne vidim, on uopšte ne živi sa mnom. On se ženio sa mnom, ne znam šta on očekuje od mene, ne njegova majka šta očekuje od mene, razumete? I ona je meni uhvatila ruku, počela da mi trese ruku i kao koliko. Ona pita me, ova žena mi prevodi, kaže, kaži neki broj. I ja nisam mogla stvarno da izgovorim taj broj. I tako, oni su prešli preko toga, videli su da sam ja kao drugačija, da se mnogo razlikujem od drugih žena. Njegov otac uopšte nije ustao da me udostoji sa te velike stolice. Međutim, ja sam njemu prišla, ova žena mi je pokazala, morala sam da kleknem i da rukam ovako uradim, da mu se poklonim. Razumete, da mu se ovako poklonim. I od tada do našeg venčanja oni su svakog dana čistili moj organizam i moju sobu od nekih zlih duhova, tako da su primenjivali svakog dana više puta neke njihove indijske magije za čišćenje organizma. Svaki večer, verovali ili ne, ona je meni slala za večeru ovako jednog škorpiona. Ja sam to morala da jedem svaki večer iz škorpiona. Evo sada ću da vam pokažem kako to izgleda, vidite. Svaki večer iz škorpiona, jer je to po njenom, po Rubijevom majci i verovatno po drugim indicima smatralo se da to čisti organizam od zlih duhova. Znači, ovako, svake večeri sam ja morala da pojedem ovako jednog škorpiona svake večeri. Znači, obavezno škorpiona. Znate kako smrdi odvratno smrdi. Znači, ovog škorpiona sam ja morala da pojedem svakog. Odvratno smrdi. Znači, ne mogu da vam opišem, usmrđeno je potpuno. Ja sam morala da jedem škorpiona za večeru. Odvratno, vidite. I to je stvarno bilo odvratno. Ona je čistila na taj način moj organizam iznutra, znači sa unutrašnje strane. Znači, pogledajte to. Ljudi, odvratno. Pogledajte koliko on tela ima. Pogledajte ovo. Kolike noge. Vidite. To je pravi, ovo što ja sad držim je pravi pravcati škorpion, vidite. Skupile mu se noge u konzervi. Znači, ne mogu da mu opišem. Vidite, ima noge, ruke, ima sve, a smrdi kao disgusting. Znači, evo vidite, pravi pravcati škorpion. Pogledajte kako mu je tvrdo ovo dupe ovde. Pogledajte. Mislim, stvarno grozno. I ja sam morala svakog dana, eto, da jedem škorpione za koje su oni verovali da škorpioni čiste ljudski organizam iznutra, a da ova žalfija kada kade organizam s polja i sobu uklanja sve duhove. Znači, svakog dana me je ovako kadila i stavljala je sage, se zove indijska trava. U stvari to se prevodi kod nas, ima žalfija, i svake večeri mi je kadila ovako sobu sa žalfijom, jer je smatrala da na taj način se isteruju duhovi iz moje sobe, iz mog organizma, zajedno sa škorpionom. Znači, čistila je mene i moj organizam pre venčanja. To je bio ritual koji sam ja morala da izdržim. Mislim, znate šta, nije mi bilo lako, iskreno da vam kažem, ali ja bih za Rubija sve uradila. Rubi i ja smo bili kao jedno. Mi smo bili ljubav, razumete? Mislim, ja sam Rubija mnogo voljela. Rubi je mene obožavao, jer ne postoji nešto na ovom svetu što meni Rubi nije dao. Rubi je meni dao sve. Sve je učinio za mene. I tako došao je dan venčanja, kada smo mi trebali da se venčamo po drugi put u Indiji, po njihovim običajima. Ja sam smatrala da će to da promeni sve u našim životima.
mislim u mom i Rubijem životu da ćemo biti mnogo bliski nego prethodno, zbog toga što sam smatrala da je za njega mnogo važno to indijsko venčanje i da će sve biti drugačije, razumete, to mi je nekako ulivalo nadu da će se nešto promeniti, tako da je venčanje bilo planirano da traje 3 dana i sve pripreme su tekle u tom smislu. Jednog dana smo trebali da se venčamo na jednoj plaži, tu na njihovom moru, jer za njih je voda mnogo važna. Znate, oni se kupaju u vodi i za njih je kao krštenje u vodi da se kupaju i sve kao organizam se čisti u vodi i tako. A drugo venčanje treba da bude u njihovoj crkvi. Mislim, njihova crkva nije kao naša crkva, naravno, sasvim drugačija i to je bilo posebno. Pričat ću vam u sljedećem videu o tome, o našem venčanju u Indiji i šta se desilo posle kada smo se vratili u London, jer ipak se mnogo toga promenilo, mnogo toga. Nastavak sledi u 6. epizodi posle ove. Škorpiona za večeru, mislim, za doručak i za ručak. Tako je to u Indiji. I to je čišćenje organizma po indijskom nekom pravilu. Znači, morala sam da jedem ovakvog škorpiona svakog dana za čišćenje organizma da bi se udala za Rubija. Pogledajte kako je odvredan. Mislim, ovo je strašno. Strašno šta sam ja preživjela, ali za Rubija bih sve uradila.